i ovaj petak otprilike pokazuje dva lica. Kiša i sneg na planinama, povećani vodostaj i najava meteorologa da će padavina još biti. Upozorenje su i poziv lokalnim upravama da danas do 9 sati u jutarnjem programu naše teme između ostalog. Svetlije boje u enterijeru poput bele, bež, pastelnih, samo kao detalj u enterijeru. Da, to apsolutno. Inače, spavaće sobi nikako zato što, kažem, može doći do nespavanja. Nespavanja, naravno. I kažu da u kuhinji takođe izbori. Pa uglavnom kažu da kod starijih ljudi je bitno da bude što čistijeg prostora, radi lakšeg hoda, da ne postoje prepreke koje možda ne bi videli. Takođe, kad pričamo o tome, opasnosti klefolije za nameštaj. Pa tapet. Jel da, koji se presruče? Da, ima tapet i za taj stručnjaka, vi ste se i školovali za to, tako da, eto, još jednom da ponovimo, vi kažete, jesu penzioneri najzahtevniji, ali vi fotografiju svog stana. Nemanja, hvala najlepše što si bio naš gost ovoga jutra. Hvala vama što ste me pozvali. Muzej Louvre u Parizu. Toga je da pretragom, recimo, nekog NN traga koje ste dobili, profila NN traga kroz bazu, možete nese poboljšanje u tom pravcu da se što pre dođe do rešenja krivičnog dela. Zakon u kojim se uvodi baza genetičkih podataka, upravo je pred poslanicima u Skupštini, i to da kažemo, povela se diskusija, naravno, za i protiv ovog zakona. Ljudi, uzoraka, ljudskih prava i drugih stvari. Tako da, ono što je... Sigurno sam da ćemo pričati još mi o ovom registru. Ja se nadam, ali nadam se da... Drugim povodom ćete vi biti u Skopju. Tako je, 2. aprila će Vlatkov, ja mislim da je 2. april Vlatkov koncert ovde u Beogradu. Da. U našoj Beogradskoj hronici gledat ćete kako može na rad aparata. Takođe, u današnjoj Beogradskoj hronici razgovarat ćemo sa Zdravkom Čolićem u Radio Beogradu. Gledajte našu Beogradsku hroniku od 17.40. Hvala na pažnji i uživajte u današnjem danu.